Ja sam se toliko navikla na vas da imam utisak kao da živimo svi zajedno. Majke mi. Dođite da se kupamo na žurku. Kad ćeš praviti žurku za nas? Da, možda smo stavili zajedno, seko, recite mi ovdje šta sam kuvala danas. Pa nisam ništa kuvala, sam se spremala, molim te. Kako kuvanje danas? Danas nema kuvanja. Seka pravi dobro paprika, što to znam? Šta? Seka pravi dobro paprika. Da, paprikaš ili sataraš? Neki kažu sataraš, neki paprikaš. Pa paprikaš. Paprikaš, Vojvođani paprikaš. Pa dobro, ja u principu kuvam sve, tako da ja, mislim, vi svi znate da sam ja domaćica i da volim da spremam i da volim sve da kuvam. E, ali nije loša ideja, evo, sad kad pričamo o tom kuvanju, mogu doći na jedan ručak? Kao seka za novinare. Pa mogu, što da ne? Pa stvarno, što da ne? Za četiri osobe ili? Za sve vas. Koliko ti generalno treba vremena da se spremiš za ovakvu svadbu? Pa znaš šta, najduže treba sa našminkama. Mislim, to traje 40 minuta. Oblačenje, verujte mi, za mene je večeras bila spremljena jedna tako divna kaljina. Onda sam se ja pojavila Stanislavu i rekla, Stanislave, ne osjeća se baš lepo ove kaljine. Rekao, skide to blečo delo. Tako da to je, mislim, stvar kako se čovjek osjeća i kako mu, ono, kad izađeš kao lepo stilizovan, ali nisi srećna, ništa to ne znači. Najbitnije je da si srećna, pa kako god da izgledaš, nekako ta lepota dolazi iz unutrašnjosti žene. Ćao, Ivane. Seko, kako je u Jovankedovom krevetu? Jo, ne pitajte! Sjajno, fenomenalno. Prvo, ja sam u šoku da su oni kao imali razdvojene krevete, ali u tom apartmanu, tačnije vagonu, onako, pošto je sve usko i uzduž, postoji krevet Jovankin, ogledalo gde se ona malo šminkala, pošto se ona nikad nije mnogo šminkala i spremala. Postoji krevet i Titov i kad sam videla fotelju koja stoji iznad ogledala, pitala sam se što će u kupatilu fotelja. Onda sam shvatila da se on u stvari brijao, sređivao, pirlitao za dolazak na neku destinaciju, ali ljudi, to je tako lepo. Ja nisam ni znala iskreno da tamo turisti mogu da odu. Mislim, znam da postoji voz, ali nisam znala da može svako da ode. Fenomenalno, to je tako dobro iskustvo da vidite kako je u to vreme, kako su voze iz ovako, moja mama je rođena 56. a voze iz 58. godine. Oni su tad imali klimu, Šveđani su radili klimu. Ja sam u šoku što sam sve tamo saznala i naučila. I stvarno je, evo, kogod nije imao priliku da ode da obiđe, treba to da vidi, zato što je to jedno sjajno iskustvo. I fenomenalno, prelepi osjećaj leći u krevetu gdje je spavala Jovanka Broz. Seko, ti i Stanislav ste bili u Grčkoj prethodnih dana, što tako ste tamo radili? A što pitate? Da li ste snimali? Yes. Snimali smo svašta. Mislim, ja sam osoba koja je upala u taj, da kažem, vibe kod Stanislava, koji je totalno, on je pored toga što je kreativni direktor, on je toliko pun ideja i svega, polako li sigurno mi postaje najbolji prijatelj. I onda smo mi toliko sa tim nekim našim idejama i temama raširili svu našu saradnju, da mi bukvalno ne znamo gde ćemo koji reels da snimimo, iako je meni to bilo bukvalno nevažno do sada. Snimali smo tamo neke reklame koje sam ja, za koje sam ja angažovana na svojim društvenim mrežama i tako da je bilo sjajno, bilo nam je super, malo smo išli na Buzuki, onda nam se pridružio i Veljko koji je bio na Svetoj Gori, pa je onda došao jedan dan sa nama, pa smo se zajedno se družili, bilo je lepo. A šta rade koke? Nose jaja. Da, krenulo, jeste, da. Prvo sam se bila zabrinula da vam kažem, prvo 10 dana nema ni jednog jajeta. Ja zovem čovjek i kažem, izvinite, ali ove vaše kuge ne nose jaja. On kaže, kako? Rekao, ne znam, ali ne nose. Međutim, da je potrebno da se one malo akumuliraju, da to malo, ono, kao, saznaju šta je njihov pravi dom, gde će biti i tako dalje. Koke nose jaja, Jakov je presvećen. 10 su presvećen, zaista. A šta je sledeće posle kokošinjca? Da ne čuje Veljko. Ne čuje Veljko, ali to možemo napravimo kao vi bi kupili za poklon, ja ne mogu da odbijem, a to je paun. Želim pauna sada, ako mogu dva u paru. Eto, to je sljedeće. Pa potpuno sam luda. Mislim, ja ću nakon napraviti od svog dvorišta stvarno ono kao životinsko, zološki vrt, životinsko carstvo. Sveko, da li to ovakvi događaj seti na tvoju svadbu? Da, danas sam razmišljala o tome, jeste, u Franšu. Pa sjajno je bilo, lepo iskustvo. Nisam dugo bila kod nekog od kolega na nekom slavlju, poslednje, mislim koje je bilo slavlje, je bilo Aca Pević, čerki, ne, Matić, pa pre toga Pević, čerkama su slavili 18. rođendan. I sjajno je, lepo je kad se svi oko okupimo, kad se družimo, ne ogovaramo jedne druge, bar ja ne ogovaram. I onako komentarišemo posao, karijere, ko je šta obukao, kome je šta udobno nije i tako dalje. Mislim, meni je ovo divno iskustvo, ja svoje kolege izuzetno poštujem i volim i baš jedva čekam da sednem za sto sa Adilom, sa Slađom, sa Sašom Matićem i da malo pričam. Koji savjet ćeš dati mladicima za drugi srećan dan? Pa samo da imaju poverenje jedno drugo, da ništa nije idealno. Samo je Gospod idealan i da prosto moraju da popuštaju. Ako uhvatimo neku uže pa zategnemo s obe strane, ono puca, jel tako? E, kad jedno malo popusti, onda ovo drugo, pa i tako, balans. Koliko godina se to poverenje zapravo stekne?
kod mene je to bilo odmah. Pa mislim, to je stvar odnosa dve osobe, ali kod mene je to bilo odmah i ja i dan danas tako razmišljam. Vi vidite da ja sa mojim drugarima, prijateljima se družim, putujem, uživam, moj suprug potpuno ima poverenje u mene. Bez obzira bilo kakve opredeljenosti da je bilo ko, da se razumemo, iskušenja su razne i gde god neko da ode, može nekog da sretni da vide, zar ne? Samo je bitno šta imate u glavi, a meni u glavi moja porodica, moj suprug na prvom mestu. Posle toga dolazi karijera, prijatelji, društvo i sve ostalo. Šta si mi spremila za pokret? Novac. Pa koverat. Hoću, sigurno. Spremila. Hoću. Ako budu otpevali od Luisa slike u oku, sigurno da ću da ih okitim. To je moja miljena pesma. A šta ćeš ti otpevati danas? Što budu želeli mladenci. Sve to da li bi pevala na Prajdu ukoliko bi te pozvao? A što da ne, ja pevam svuda gde ima ljudi gde ljubav vlada. Mene nebitno ko se čim bavi i ko ima kakvu opredeljenost. Ja sam vam rekao više puta o tome, bez obzira što sam ja okarakterisana kao neka velika vernica, ja ne volim to da kažem jer meni veliki vernik je glupa reč. Ja sam osoba koja ljude deli samo na dobre i na loše i za mene postoje samo takvi ljudi. Svi imamo i decu i porodice, nikad ne znamo šta će sutra neko da bude i šta će da izraste, samo da smo zdravi i da se volimo i da nismo zli, da ne želimo zlo jedni drugima. A ko je šta i šta radi u krevetu, ne interesuje. Ti bi podržala svoju decu koji biti reki? Ja bih podržala sve ljude na ovom svetu, šta god da kažu. Ja sam ta koja samo podržava ljubav i da ljudi nekako se dele na dobro i loše. Sve ostalo me ne interesuje, ne zalazim u to, iskreno. A danas odeš u bioskop? Jelena, ovo je pitanje za tebe. Kad god da li je Arena zakazana? Nismo zakazali termin, ali pričali smo o tome i vrlo, vrlo verovatno, pa mislim, bit će sigurno. Tamo negdje planiramo, nagovaraj me, zato što ja želim da se ostanem kao majka po treći put, a onda mi se to malo pomešalo sad sa ovom Arenom, pa vidjet ćemo, ne bih da budem trudna na koncertu, za mene je to stresno i ovako, pa možda eto u novembru Arena, pa onda trudna će posle toga. Kako Bog kaže? Da li im štremo? Od čega? Od čega? Od tog procesa Vandelis. O kako tremo, ja već dvoje decima, Bogu hvala, mogu samo da budem srećna i zahvalna ako se desi treći. Što se smiješ? Hvala. Hvala vam. Hvala. Ćao, prijatno.